Dobro večer, Darko, na vezi, izvolite. Dobro večer, na telefonu Aleksić Miroslav, Okrenča 15. Ja sam vas zvao pre neko večer u vezi ovih govornica, 100 komada nisu radili, ali da mu objasnim o čemu se radi, da ne lucate bez veze. Jel može? Recite mi, kakav je problem? Problem je u tome što meni kartice oštete. Znači, moja kartica radi do 2009. kraja avgusta, ispravno je sve, ali radnica Ana, Telekoma Srbije, to je u Margeru Nišu, ima brata Pecu hakera i velika familija, njen otac je ukrao dva aviona u Zagrebu, Đura aviomehaniča sa svojom ekipom kad su bila ratna dejstva. I oni su kao neki DB. 8 godina mi ulaze u stan, tako da sam vas bespotrebno zvao, svi ostali mogu da razgovaraju, ali meni oštećuju kartice. Tako da je kartica oštećena i ja nisam mogu da razgovaram, a potpuno ispravna, nisam znao, oni ulaze unutra. Velika familija, znaju Ivicu Dačića i bili su SPS, tako da o tome se radi. Znači, u mom stanu 8-9 godina oni su neprekidno. Ja provedem 5 sati napolju, oni 4 sata provode unutra. Vršili su i abortuse u stanu Milice Srbijanke, Mokranjčeva 5, onda tu im je sekretarica SPS-a Mirjana Tanasijević. Matora baba je sada, ali bila je sekretarica Slobodanu Miloševiću i Ivici Dačiću pre 15 godina. Sada se strukture menjaju i to. Znači, o tome se radi. Bespotrebno sam vas zvao, oštećena je kartica. U redu. Hvala, prijatno. Molim? Karticu možete provjeriti u korisničkom servisu. Ja sam ju uništio, kupit ću drugu, pošto 300 dinara, nije neka velika suma. Nego ja sam bespotrebno zvao, znači oni su ušli unutra i oštetili karticu i uzeli su mi dva DVX-a, najnovije filmove sa Jean-Claude Van Damme, nigde ne mogu da nađu. Ali znam gde su, kod Pece i još nekih dole. Oni su u centru grada gde je Sokolska ulica, ali čak gore dolaze pošto njihovi rođaci pored mene žive. I provode godinama u mom stanu vreme, oni se zafrkavaju sa mnom, jer ništa ne mogu, ja sam sam, a oni znaju sve ove ključne ličnosti. A Milorad Mika Jerkan, on pa celu stranku vodi, to je negde učitelj Tasini 16. Gde je paljena crkva u Nišu, sa ciganima pa su sad napravili novu. E, hvala, prijatno. Prijatno.